Anglosaksonska obaveštajna zajednica bi zabadala klinove u točkove. Nastao bi jedan društveno-politički kolaps. Evo, ja sam juče bio ispred Pokreta sabornosti, ispred Ustavnog suda, jer je naša odluka da moraju svi ekološki protesti da se podrže. Ne znam da li će to u realizaciji biti tako, jer imaju oni drugih mogućnosti za eksploataciju. Jako mi je žao što Robert Kennedy nije napravio savez sa Trumpom, jer on bi bio odlična rezerva, ili on ili DeSantis. Od 120 milijardi dolara, ni 60 nije došlo na teren, ja to vidim po oruđu i oružju koje je tamo poslato. Dakle, zavrnuli preko Kajmanskih ostrva. Dobar dan, poštovani gledalci, velikom hvala što pratite novu emisiju na kanalu. Profesor dr. Alek Račić je ponovo moj vaš gost danas. Gospodine Račiću, poštovanje i hvala vam što ste ponovo gost. Molim uvek za vas, vi to znate. Gospodine Račiću, evo situacija u Francuskoj oko ovih izbora, kako komentarišete ceo taj događaj tamo? Pa očigledno da je francuski narod izabrao tu de Gaulleovu opciju, znači jedne nezavisne suverene Francuske, međutim Anglosaksonska obaveštajna zajednica je uložila velike napore, čak je bilo i nekih ucena u smislu ukidanja olimpijade, mada to su naseli de Gaulleovci, ne može da se ukine olimpijada 2 meseca pre odigravanja, malo su se tu uplašili bez veze, ali se vidi veliki strah u francuskom narodu od te anglosaksonske obaveštajne zajednice. Oni će sad raditi na tome da se levičari i Macron ujedine. Sad vidjet ćemo kako će sve to da ispadne, situacija je i dalje rovita, ali to je jedna opasna, pokazna operacija kako jednostavno ne može mimo ideja i htenja anglosaksonske obaveštajne zajednice da se uradi u suverenim zemljama. Dakle, oni su glavni, nema tu priče, pogotovo za tu zapadnu hemisferu, i rade isključivo stvari satkane kroz njihove interese. Šta je tu zakulisno, zna se, ogromni resursi Francuske, jednostavno tu državu moraju da imaju pod kontrolom i nuklearna sila je i jedna od 2 glavne države u Evropskoj uniji, jednostavno nije njima u cilju da ona bude ni pod minimalnom suverenošću, a kamoli pod kontrolom neke treće strane, kao što recimo Ruska federacija. Jer čim bi oni malo suvereniteta imali na teritoriji Francuske u njihovim odlukama, oni bi se približili Rusima, jer Rusi potpuno drugačije razmišljaju, znači to jeste velika sila, ali nije takvih kolonijalnih shvatanja kao što su Anglosaksonci, ipak puste svoje partnere da dišu, to se najbolje vidi kroz zemlje BRICS-a i druge neke saveze. Tako da, ovo je sve pod strogom kontrolom anglosaksonske obaveštajne zajednice i nadam se da će ipak doći do nekih unutrašnjih promena u Francuskoj u tom smislu da se jednostavno osveste da iako je ova šansa propuštena, za sledeću se malo bolje spreme. Da li bi Francuska bila bolja i kvalitetnija zemlja u svakom smislu kada bi došla Le Penova na vlast? Bilo bi velikih problema kad bi ona došla na vlast, jer anglosaksonska obaveštajna zajednica bi zabadala klinove u točkove. Nastao bi jedan društveno-politički kolaps. Međutim, onda, prijatelji, gde ste? Da vidimo da li su priče s istoka prazne ili bi oni pomogli. I to je jedan najbolji pokazatelj sad na Francuskoj šta bi moglo da se desi. Međutim, nije uspelo. Tako da, gde god bude došla neka promena u tom smislu da se anglosaksonci istisnu, nastaju veliki problemi. Toga svi treba da budu svesni. E sad, ko je spreman na rizike radi neke budućnosti i stabilizacije kroz 5-6 godina, da u sledeći izbori budu potpuno regularni, taj će ući u sve to. Ko ne, ostaje pod anglosaksonskom čizmom i tako vam je situacija. Šta mislite, da li bi Rusija, odnosno sav taj istok, pomogao Francusku? Ne, naravno da bi pokušali sve što mogu, ali pitanje njihove moći ili na terenu nisu dovoljno prisutni, samo obaveštajno malo, nemaju ništa. Pazite, kod nas imaju naftnu industriju, znači imaju nešto kod nas, kod ovih nemaju naftnu industriju, zna se ko drži tamo u Francuskoj te resurse. Tako da, to što su prisutni obaveštajno na terenu ne znači ništa u realizaciji. Tu bi moralo da dođe do, recimo, rusko-kineskog saveza u pogledu Francuske. Zbog toga je i Xi Jinping išao sada, jer očekivali su pobedu Marine Le Pen i ona bi se pre ekonomski okrenula Kini, a vojno Rusiji. Tako nešto je ona
otprilike zamislila da ona je pričala u kampanji da bi Francusku čak izvela iz NATO saveza. To su veliki udari, ali vidite kako se odigralo. Znači, ubedljiva pobeda de Gaulovaca, ja ih tako zovem, niko ne upotrebljava taj izraz, to je pogrešno. Znači, ta što je zovu desničarska Francuska je de Gaulova u stvari, velika pobeda u prvom krugu i onda fijasko u drugom. To je nemoguće da se desi jednostavno u takvim zapadnim sistemima. Insistira se na tome da je odjednom pojačan bio broj birača i da su se Francuzi osvestili šta bi bilo ako dobiju desničari, a ja vam tvrdim da je anglosaksonska obaveštajna zajednica animirala maksimalno sve moguće glasače i sigurno imala i neki način da glasove koji su recimo neutralni ili nešto prikloni ovoj levoj strani. Pa vidjeli ste čak i poznati ovaj fudbaler Kylian Mbappe govorio čak u političkom kontekstu o tome da ako Le Penova kao dođe na vlast da će to biti kolaps Francuske. Maksimalno su iskoristili sve resurse i pogotovo te njihove emigrante takozvane su animirali u tom smislu kao da bi ih Marina Le Pen sad streljala. Znači, jako loše se o njoj pričalo. Mislim da je njena karijera sad u ozbiljnom problemu i da bi morao neko drugi da je nasledi, možda ovaj kandidat za premijera njen. Jer, nažalost, ta žena je ispravna potpuno, ali toliko je ocrnjena da svaki ozbiljan političar mora da nasluti moment koji je za povlačenje. Ima ona druge funkcije da radi, može bude predsjednik te partije, niko je to ne osporava, ali mora da, samo da je ta izmena nastala u jednom pravom momentu, bilo bi bolje, ali to su sad detalji koje vidimo tek posle ove realizacije, jer u prvi mah posle prvog kruga izgledalo da je sve idealno osmišljeno. Razumete? Znači, nema ni jedne zamerke nije bilo za ono što je radila Marina Le Pen, dobila izbore žena. Odjednom prevrat za nedelju dana. To vam je moć te anglosaksonske obaveštajne zajednice koju Rusija nema, nema Kina, nema ni sama Francuska. Često pominju, na primjer, vezano oko Francuske, da je ona uvek na nekoj ivici građanskog rata. Pa šta mislite, koliko su duboko ukorenjene podele u francuskom društvu? Duboko su ukorenjene podele, jer ona stara izvorna Francuska, koju ja nazivam de Gaulovom, je za Francusku iz vremena generala de Gaula. To je dijametralno suprotna Francuska odnosno na ovu. Tako da su te, nepremostive su te razlike u francuskom, recimo, biračkom telu. Dakle, suštinski su suprotstavljene. Sve je različito. Pa pazite vi, samo jedan detalj, da je Marina Le Pen rekla da bi Francusku izvela iz NATO, koliko je to dijametralno suprotno odnosno na ovo što druga strana zagovara. Tako da nema govora o tome da bi tu došlo do nekog pomirenja. Tu je zaista samo ko će da prevlada. Vi se sećate da je posle prvog kruga izbora došlo do demonstracija što su građani glasali za Marinu Le Pen. Kakve su to demonstracije? Gde imate vi u svetu još da neko glasa što je demonstrira zbog toga kako je neko glasao? To je takva nebuloza da ja nemam reči. Tu se vidjelo na što je sve spremna anglosaksonska obaveštajna zajednica, dakle bila je spremna i na građanski rat u Francusku. A da li recimo Velikoj Britaniji odgovara Le Penova, pošto i ona zagovara, kažemo, izlazak iz Europske unije, a i Britanci su sami izašli iz Europske unije? Ne. Uopšte nije ta situacija, njima ne odgovara, njima odgovara da Francuska ostane u Evropskoj uniji, a da je oni kontrolišu. Jer oni moraju da imaju još jednu Nemačku, pošto Nemačku potpuno kontrolišu, dakle da još imaju i drugu članicu Evropske unije koja je najjača država u Evropskoj uniji, da preko njih kontrolišu Evropsku uniju. Jer oni su samo formalno pravno izašli iz Evropske unije, sve se pitaju i dalje. Znači Nigel Farrell i ta njegova poslanička grupa od 13 poslanika u britanskom parlamentu koja je zagovarala Brexit je samo bila, kako da vam kažem, jedan paravan. Oni i dalje apsolutno sve kontrolišu preko NATO saveza, jer u NATO savezu se anglosaksonci sve pitaju. Koja vam je vojna sila najjača, ona kontroliše taj savez država. Znači, Evropsku uniju kontroliše NATO savez, a ko je najjači u NATO savezu? Anglosaksonci. To je sve prosto i jednostavno, znate, nego vi imate intervju sa nekim polupismenim političkim diletantima i s nekim drugim ljudima koji ne znaju da objasne ovo. Znate, ja ne vidim državnika u poslednjih mesec dana da je ovo objasnio. Ovo je sasvim prosto i jednostavno. Sad države koje uspeju nešto da se dogovore s anglosaksoncima žive srećno, ali taj vek života je uvek ograničen. Njima za čas zatreba rat, kriza, neki problemi u tim državama i oni ne prezaju da zarad svog interesa izvrše i takva dela. A da vas pitam, šta je konkretno danas desnica, a šta levica? Da li postoje velike ideološke razlike ili je to sve slično danas? Ništa tu nema, to je sve nekako iznivelisano.
pazite, ja ću da vam dam primjer kroz Srbiju, je li tako, najbolje davati primjer. Jer smo mi imali dva antifašistička pokreta, je li tako, partizani i četnike. Pa su ovi bili levica, a ovi desnica. Sad vam je povampirenje nacifašizma u Ukrajini, je li tako? Znači da su i levi i desni protiv fašista. Mi smo se posle 45. dogovorili da smo svi antifašisti. Trenutno je sad podela takva da ili si fašista kao ovi što zagovaraju banderovce u Ukrajini ili si antifašisti. Evo recimo Pokret Srpske sabornosti, mi smo izraziti antifašisti. I tu ima i levih i desnih. Dakle, mi smo svi protiv banderovaca u Ukrajini, Pavelićevih u Hrvatskoj. Dakle, apsolutno se zalažemo za te tekovine posle Drugog svjetskog rata, gde je jednostavno odlučeno da na svetskom nivou moraju svi da budu antifašisti. Sada su te granice pogažene. Vi ste imali primjer u kanadskom parlamentu da je odato priznanje jednom banderovom nacifašisti koji je pobegao iz Ukrajine kao mlad u Kanadu, vršio tamo zlodela nad Rusima i neposlušnim Ukrajincima i dobio je utočište u Kanadi i sad se povampirio posle 80 godina i odali mu počast u kanadskom parlamentu. Kakav je to sada fašizam na delu? Umesto da bude uhapšen, tako mator sproveden i zatvoren doživotno, onako mu još malo ostalo, ali kao pokazna operacija da se još uvek hvataju svugde fašisti po svetu. Ne, to je prestalo, jednostavno se više ne priča o fašizmu, nego se podržavaju fašistički režimi u svetu. Dakle, to je sad podela koja je nastala na fašiste i antifašiste, nema više levih i desnih, verujte mi, i najbolje je da se to tako razjasni. Da li si ti za nacifašizam ili si za antifašizam? Bez obzira da li si nastrojen za kapitalistički ili socijalistički sistem državnog uređenja, ta podela se potpuno izgubila. A vi ste u jednom intervju, čini mi se, mnogo lepo objasnili šta je desnica, a šta levica. Pa možete, eto, meni i gledalce malo da objasnite ovako definicije desnice i levice. To je samo po društvenom sistemu se razlikuju oni koji su levičari, žele da većina resursa u jednoj državi bude u državnim rukama, da budu državne firme. A oni koji su desničari su za kapitalizam, dakle da privatnici budu vlasnici firmi. To je smešna podela, verujte mi. Svugde u svim zemljama je to mešovito. Imate i državnih firmi, imate i privatnih firmi. Znači, levica i desnica se po tome delila, po tim nekim normativima. A sada je vreme da ili si fašista ili antifašista. Tako je vreme došlo. Znači, ne vredi više uopšte pričati o tim podelama, više nikad neće biti tih čistih država kao Severna Koreja, recimo, gde je sve državna svojina. Oni su klasični levičari. Niti će biti tih država kao što su bile nekadašnje kolonije, recimo, da je sve privatno vlasništvo. Dakle, nemaju u Sjedinim Američkim Državama, imate državne bolnice, državne ustanove, koliko god hoćete imate državnih ustanova, iako je ona kapitalistička zemlja. Dakle, ta podela je odavno prevaziđena preko društvenog uređenja. Sada je reč o tome da li se ti zalažeš za vrednosti fašizma ili antifašizma. Ili da li se zalažeš za LGBT vrednosti ili za vrednosti normalne porodice. Tu nema levičar, desničar. Imate toliko levičara koji su protiv LGBT populacije. Ne možete to da nazovete za neke levičarske ideje. To je daleko od levičarske ideje. Zamislite kod Staljina kako bi prošao gej lobby. Dakle, to su potpuno sumanute priče od neobrazovanih ljudi. A da vas pitam za taj ekonomski model, koji je po vama najprihvatljiviji ekonomski model? Kombinovani. Dakle, zna se šta mora da bude u državnim rukama. Postoje firme koje moraju da budu u državnim rukama. Ne možete da vam hitna pomoć bude privatna firma. Kako ćete hitna pomoć privatna? Vi u Americi imate Emergency State of Florida, Emergency State of California. Dakle, nema tamo da je to mora jednostavno da se zna šta je u državnim rukama, šta je u privatnim rukama. Privatnicima date neke resurse koji nisu od vitalnog značaja i državnog interesa. Znači, recimo, Pokret Srpske sabornosti je u nekoliko svojih konferencija za štampu napominjao da smo mi izrazito protiv privatizacije elektroenergetskog sektora. Elektrodistribucija mora da bude u državnim rukama. To ne sme se da privatnicima. A kod nas se priča o tome da će da se da privatnicima. Nije vam to mobilna telefonija da date privatnicima. Znači, mora da se zna šta je u državnim rukama, šta u privatnim rukama. Jer da smo nekim slučajem došli na vlast, prvo što bismo uradili je spisak 20-30 resursa koji moraju da budu u državnim rukama. Ovo drugo mogu privatnici, nadmećite se pa ko da bolju ponudu.
Pa evo, šta bi bilo sve u državnim rukama kad ste već rekli, da? Pa ne mogu sad, to je širok elaborat, ćemo pričamo 3 sata ovde. Uglavnom, zna se šta bi moralo od firmi da bude u državnim rukama, šta može da se poveri privatnicima. To vam je stvar ozbiljnosti državnih službi. Sve što je od vitalnog interesa mora da bude u državnim rukama. Dakle, liberalan kapitalizam je u redu samo ukoliko se kapitalisti ne da u ruke nešto što je bitno za narod i državu. Dakle, ono što je recimo Institut Torlak potpisivao sa kompanijom Novartis je izrazito negativno. Institut Torlak je morao da ostane u državnim rukama 100%. Nema nikakvih procenata da se daje privatnim zapadnim farmaceutskim kućama. Dakle, to su vam neki detalji sad. To je širok elaborat koji ne vredi sad da se radi, jer mora prvo, pazite, mi kao opozicioni pokret Sabornosti, mi nemamo pojma šta je urađeno sve sa našim državnim firmama. Tu treba da se napravi analiza šta je zaista u državnim rukama, a šta nije. Pa tek onda da se da taj elaborat koji vi sad tražite od mene. Gospodine Račiću, kako komentarišete ove skorašnje proteste u Loznici oko litijuma? Šta će da se dešava sve po vama? Evo, ja sam juče bio ispred pokreta Sabornosti, ispred Ustavnog suda, jer je naša odluka da moraju svi ekološki protesti da se podrže. Šta je definicija ekološkog protesta? Protest za bolju životnu sredinu građana Srbije, je li tako? Pa ko to ne podrži, on radi protiv zdravlja građana Srbije. Dakle, kogod da organizuje protest, mi ćemo ga podržati. Bez obzira da li je kineska fabrika Meita, da li je nemačka fabrika Knauf, da li je Rio Tinto anglosaksonski, bez obzira protiv, jer ovde imate podelu u političkom svetu, neki ne smeju da mitinguju protiv firmi iz određenih država jer su kao njihovi simpatizeri. Ne. Kod nas su svi isti koji hoće da ugroze ekosistem Republike Srbije, mi ćemo apsolutno sve ekološke proteste podržati, jer nijedan nije bez razloga, verujte mi. Nijedan nije bez razloga. Gde god ima neki razlog da se naruši ekosistem Republike Srbije, mi ćemo podržati protest protiv toga. Najjača ekonomija u Evropi je Nemačka i dalje, je li tako? Mislim da je nemačka ekonomija najjača. Pa oni su prebogati litijum, nigde ga ne kopaju. Evo da vidimo da se napravi neki, ako neke te velike evropske zemlje koje su bogate litijumom izvrše kopanja i da se dokaže da je to ekološki opravdano, onda vidimo. To vam se neće desiti. Dakle, proces je neopravdan. Koristi se različite kiseline u procesu proizvodnje koje narušavaju ekosistema, time penetriraju u lanac ishrane, vodotokove, zemljište. Dakle, sigurno je štetno po zdravlje građana. Nema govora o tome da ćemo ikada pristati na to. Sada, pazite, u svakoj vlasti ima negativnih ljudi, ima i pozitivnih ljudi. Da vidimo da li postoji neko iz vlasti koji će da kaže da je opravdana sumnja u ispravnost procesa proizvodnje. Bar tu rečenicu da kaže. Ne. Oni svi uniformno pričaju kako je sve bezbedno i kako ćemo mi da namlatimo velike pare od toga. Tu se vidi da je reč o diktatu. Dakle, sasvim logično bi bilo da neko, bar koji iz struke u vlasti, kaže, znate šta, da mi vidimo da li je to, eto da se napravi naučno-istraživački rad, da li je to štetno ili nije. Ja bi bio zadovoljan, napravi se naučno-istraživački rad od nezavisne komisije i onda to vam je što vam je. Međutim, ne, oni uniformno svi po diktatu sa samog vrha države pričaju da je to potpuno bezbedno i da ćemo zaraditi ogromne pare. To je konkretan dokaz da je reč o pritisku stranog faktora na naše državno rukovodstvo. A da vas pitam, na koji način nas uslovljavaju onda zbog ovoga svega? Pa sad vidite, ti ugovori su potpisani u vreme bivše vlasti. 2009. je počelo, 2011. je zaključeno. Ovde postoji jedna negativna konotacija u smislu državnog funkcionisanja posle promene vlasti. Dakle, sadašnja vlast objašnjava da oni ništa ne smeju da promene od onoga što je vlast DOS-a potpisivala. To nije tačno. Dakle, ovde je sada konkretno reč o Rio Tintu i tome da ova vlast ne može, ne postoji kao mehanizam da se promeni to što je vlast DOS-a potpisala. Nije tačno. Vi kada promenite vlast, vi ste dobili poverenje građana zbog toga što prethodna vlast nije radila dobro. Znači, vi imate obavezu da izmenite ugovore koji su oni potpisali, a ne da ispada kao mi smo neozbiljna zemlja ako menjamo te ugovore. Nije tačno. Nego onda da se izmene ugovore. Ali šta bi se onda desilo? Onda bi se dokazalo koju vrstu ucene je, recimo, anglosaksonska obaveštajna zajednica primenila na Mirka Cvetkovića i njegovu vladu da mora da potpiše taj ugovor sa Rio Tinto. I onda vam se otkriva obaveštajna mreža ovde.
Zato se to ne radi, nego ovde stavlja Vučić sve ispod tepiha, neće da otkrije svoje političke partnere, jer ako su mu protivnici, oni su mu definitivno partneri, zato što sutra kad on siđe sa vlasti, očigledno su anglosaksonci odredili Đilasa da dođe umesto njega, koji ga neće procesuirati. Eto, to vam je cela igra o čemu se tu radi. A da li postoji možda neki vid sankcija? Da, sigurno da postoji. To su ti veliki konglomerati, BlackRock i ostali koji jednostavno kontrolišu državne sisteme u svim malim državama. Postoje razni oblici pritisaka. Jedan od tih primjera je recimo ovi izbori koji su bili u Turskoj letos. Tu je Zapad jako polagao na opoziciju koja je trebala da smeni Erdogana. Erdogan im ne odgovara jer on, mislim, malte ne traži članstvo u BRICS-u, ovamo je u NATO savezu. Dakle, želeli su da ga skinu. Ono pokušaje atentata u Bodrumu i ono sve nije uspeo, tu su ga Rusi izvukli i ja sam lično boravio tamo i video stanje posle izbora. Posle izbora nastaje odjednom inflacija, jer je Erdogan pobedio na izborima. Dakle, Zapad se sveti na taj način što izaziva ekonomsku krizu i u Turskoj koja je ekonomski moćnija od drugih zemalja, a kamoli u nekim manjim zemljama koje ne mogu da izdrže takav ekonomski pritisak. Tako da to je mehanizam kojim oni rade i oni je dovoljno samo da kažu rečenicu pretnje, proći će to ovako i onako, sve države i sve obaveštajne institucije odlično znaju kako se to radi kada se njima neko zameri. Tako da tu je jednostavno reč o tome ko je na šta spreman, da li smo mi spremni na to ili nismo. Naše trenutno državno rukovodstvo smatra da mi nismo spremni na to, da su oni u nekoj meri ipak podigli standard građana i da sad ako bi to bilo urušeno i oni brzo padaju sa vlasti. To je njihova logika i zato oni pristaju na sve te ucene. Sada trenutno naša vlast nije baš najsrećnija zbog ovoga što se dešava sa Rio Tintom jer dolazi do velikih protesta građana i najverovatnije da oni te proteste koriste da se žale vlasnicima Rio Tinta na to kako narod nije za taj sporazum i kako može dođe do velikih pobuna i kako eto njih ako narod smeni koji su za Rio Tinto mogu da dođu neki drugi koji nisu za Rio Tinto, a nažalost pripremljeni su oni koji su i početne ugovore potpisali u okviru režima DOS-a 2009. i 2011. Ovima sa zapada je svejedno ako skinu Vučića dovešće svoje druge marionete koje neće ni da pričaju o Rio Tintu, ima samo to da potpišu, verujte mi, neće se ni znati šta se dešavalo. Tako da, nažalost, takva nam je situacija da od zla oca i od gore majke je pripremljeno da rukovodi ovaj narod u slučaju bilo kakvih izmena. Doktor Račiću, recimo da vi dođete na vlast, šta biste vi konkretno uradili po tom pitanju? Pa vidite, ti ozbiljni konglomerati svetski jednostavno između sebe imaju neki respekt. Vi morate da dovedete nekoga ko će da radi ekološki opravdane projekte. U ovom slučaju zemlje BRICS-a su jedine koje mogu da daju otpor. I sad recimo, zapadna Srbija je bogata nalazištima vode. Vi ako vršite tu eksploataciju litijuma, uništit ćete te izvore vode. Morate da dovedete ovamo kineski i ruski kompanije i arapski svet koji će da vuku vodu. To vam je mnogo bolje, jer ta voda je nepresušni izvor, ona će se ne mogu ni sad da vam iscrpe sad, kod da je to bunar neki koji se isprazni. Znači, korišćenje vode vam je ekološki opravdano i na taj način vi očuvate tu ekosredinu. Znači, to je sasvim prosto i jednostavno. Verujte mi, rešenja su toliko proste i jednostavna, ali ne može da se dođe do situacije da rukovodite time i podrška sa istoka je nikakva, pravo da vam kažem. Oni jednostavno, nekako smo mi suviše zapadno, ne gledaju tako daleko, oni na pragu od kuće Ukrajine ne mogu da reše problem, kamoli da vode računa o nama. Na konferenciji za štampu Pokreta srpske sabornosti su bili predstavnici ruske ambasade koji su meni čestitali na idejama i svemu. Ja sam bio ovako malo oštriji, ja rekao, hvala vam braćo, jako lepo, a da vidimo konkretnu podršku. Prvi sekretar slegne ramenima, šta da mi radi? Mogu jedino mene sačuvati da me neko ne ubije tu na ulici. To je jedino što mogu da urade. Drugo je jednostavno za njih sada nemoguće ovde da izvedu. Pa, doktore Račiću, kako ste sve ovo rekli, zaista teška situacija za našu zemlju. Teška, slažem se, zato i nismo suviše agresivni, gledamo da ne dođe nešto još gore. Pričali smo o litijumu i tom potencijalnom kopanju, a šta ćemo sa rudnicima? Rudnici su se od uvek eksploatisali, pazite. Tu je samo stvar te rudne rente i ostalih nekih vrednosti koje treba da se usklade. Dakle, način na koji su se rudnici kopali je bio ekološki opravdan. Sada postoje neke tehnologije koje nisu ekološki opravdane. Ukoliko za njih postoje načini kako da se obezbedi
eksploatacija rudnika da je ekološki opravdana, ja sam za to. Nikakav problem nije, ali da vidimo da naš procenat bude neki bolji malo. Malo bolji da je neki udeo. Jer posle 2012. jeste bila jedna situacija ovako finansijski nezgodna da je bila daj šta daš. Bilo je tu i raznih ucena. Naša vlast trenutno gleda da što više tih firmi sa istoka tu privuče, jer misle da je time njihovo ulaganje opravdano i u tom smislu da će oni štititi taj teren. Međutim, ne znam da li će to u realizaciji biti tako, jer imaju oni drugih mogućnosti za eksploataciju. Suština celog tog problema je da je dobro što mi nismo uveli sankcije Ruskoj federaciji, zato što tu može da se vrše razni poslovi, da bude Srbija nekako zemlja prometa za sve te transakcije, jer vi imate i puno zapadnih firmi kojima njihove matične države brane da rade s Ruskom federacijom i onda otvore ekspozituru u Srbiji pa rade s Rusima. To je opšte poznato, to vam cela obaveštajna zajednica zna. I jednostavno, kroz taj način može da se probija taj rigidni sistem Zapada koji je postavljan tako da svi apsolutno njima odgovaraju, da svi njima budu potčinjeni i da mi tu prođemo dobro. I sad, da li će to tako da bude, ne znam, jer zna se kome to smeta. Suština je u promeni sistema na zapadu. Dakle, ukoliko dođe do nekakvih izmena, sad ovo u Francuskoj nije uspela, da vidimo šta će dođe u Sjedinjenim Američkim Državama na izbore, onda će da padne pritisak. Ne dolazi tu do nekih velikih geopolitičkih promena, ali mala promena za nas, ovako male, je jako bitna. Da li je možda Vučićeva ideja da uđe u pokret nesvrstanih ili da ih on sam organizuje po tom nekom principu? A ne, mi smo kao naslednici Jugoslavije u pokretu nesvrstanih, nema on šta da ulazi. Ali sigurno pokret nesvrstanih i naše članstvo njima ne izmišljeno bez veze. To je jako dobro i korisno za nas. Dakle, tu ima puno zemalja kroz koje mi možemo da napravimo kombinacije koje odgovaraju našem narodu i državi. Znate, ja sam bio recimo na prijemu kod ambasadora Indonezije, to je zemlja sa 210 miliona ljudi. Znači, samo neko ko je potpuni politički, diplomatski diletant sa takvom zemljom ne može da napravi neki dil za zemljicu od 7 miliona ljudi, to je njihov grad jedan. Kakav grad Džakarta već od toga. Tako da, saradnja sa nesvrstanima je od ključnog značaja i nije dovoljno dobra. Treba da se pojača, pospeši, da se tome daju aktivnosti i da nas ti ljudi brane u Ujedinjenim nacijama posle. Dakle, ova rezolucija bi možda prošla, ali bi bilo još više glasova protiv i uzdržanih da je u pokretu nesvrstanih rađeno malo bolje, da se pospešila ta diplomatija. Ali znate, ne možete vi slati po ambasadama polupismene diletante. Neće niko s njima da razgovara, ne može on ništa da zaključi. Dakle, mora da bude u diplomatiji osoba od integriteta ministar i da takve kao on postavi na mesto ambasadora, a kod nas je trenutno sve kontra. A koje su po vama ključne zemlje iz tih pokreta nesvrstanih s kojima bismo trebali baš da imamo intenzivnu saradnju? Najmnogoljudnije zemlje sa najvećim resursima, eto pomenuo sam vam jednu, ima ih još, dakle da vidimo kako bi se pospešila saradnja sa Egiptom, Indijom, koji su osnivači pokreta nesvrstanih isto kao i bivša Jugoslavija, to su vam prve dve lokacije gde bi trebali da se obratimo, da se naprave ti sastanci i onda ćete da vidite kako će reagovati ovi na istoku, kako na zapadu. Zapadna obaveštajna struktura će gledati da taj savez poništi. Dakle, to je sigurno. A na istoku, ako izračunaju da im se isplati, podržat će. Onda da vidimo zemlje BRICS-a, ODKB savez, kako će onda računa. To je jako jedna teška misija i mora da se radi sa izuzetno kvalitetnim ljudima. A što se tiče te, da kažemo, robnog sporazuma, mi najviše, jel tako, radimo sa Evropom. Sad, kako bi tu pokušali sa tim pokretom nesvrstanih da napravimo tu neku saradnju, što se tiče... Tu bi mogli samo sa ovima koji su u tim plovnim i putnim relacijama sa nama, da ne prelaze ratna područja. Nažalost, i na Bliskom istoku vam je rat, i u Ukrajini je rat, jako je teško obezbediti transport robe, ne može sve avionom da se ide. I čak i nisu prometni neki tokovi, tako da sad trenutno moguće je saradnja samo sa tim zemljama koje su geografski na tom položaju da može s njima da se trguje. Nažalost, ograničeno, ali bolje raditi to nego ne raditi ništa. Znate, ako se kaže rat u Ukrajini, rat u Gazi, ne možemo ništa raditi, onda ništa od toga. Treba nešto da se radi i preduzima ipak. Jeste, apsolutno se slažem, gospodine Račiću. Kako komentarišete oko bezbednosti u Srbiji zbog napada na ovu izraelsku ambasadu i sve to? Jedan veliki problem obaveštajnog rada, zato što u ovom procvatu demokratije
državna bezbednost ne može da postupa kao nekad u takozvana srećna vremena. Evo, objasnit ću vam o čemu se radi. Dakle, reč je o čoveku koji je prešao i u drugu veru, je li tako? Znači, ljudi prelaze u drugu veru kada su razočarani s nečim u svojoj crkvenoj zajednici. Da li je posvađao se s nekim popom ili ne odgovara mu nešto što crkva priča i onda se on razočara i pređe u drugu zajednicu, versku. Verske zajednice sve imaju kontakte sa državnim bezbednostima matičnih ustanova u kojima su i osnovane, je li tako? Dakle, u tom cilju dolazi do toga da su ljudi koji prelaze iz jedne crkvene konfesije u drugu obaveštajno zanimljivi, je li tako? E sad, taj čovjek treba u novoj crkvenoj organizaciji da se dokaže, pokaže, jer on bi želeo što pre da je ravnopravan sa onim vernicima u toj crkvenoj zajednici koji su to stare kuke, da tako kažem, žargonski. Jer vi sad nekome ko je stara kuka tu da mu kažete idi baci bombu u izraelsku ambasadu, ću kažu baš me briga kakav istina pa da mi napad. A ovaj koji je tek ušao, on bi hteo da se dokaže. Tu se pristupa sa njim u kontakt, obavi se razgovor, njemu se to prikaže kao jedan veliki akt za svoju braću u Gazi, muslimane ili već koje, i on izvrši to delo. Tu je naša obaveštajna ustanova sada odsečena, jer se smatra za pomanjkanje demokratije ako bi oni izvršili obaveštajne razgovore sa licima koje su stupile u kontakt sa tim novovernikom. Dakle, oni koji su s njim stupili u kontakt su ti koji su ispred te crkvene zajednice u kontaktu s obaveštajcima ili su sami obaveštajci. Jer očigledno da je ovom čoveku neko dao neki zadatak. Jer pazite, ima toliko akata koje on mogao da izvrši, a on je baš pucao na ambasadu Izraela. To je više nego indikativno da ga je neko na to nagovorio. U ovom procvatu demokratije problem je što naše obaveštajne službe ne mogu da izvrše rad kao što je nekada moglo. Jer u nekadašnja vremena tu od samog vrha te crkvene zajednice pa do najnižeg sveštenika se izvrši rad, pozivaju se na razgovore. Ovde sad to ne sme, jer smatra se da je to pomanjkanje demokratije i jednostavno, pogotovo što je završeno smrtnim ishodom počinioca, nismo u mogućnosti da isteramo sve do kraja i onda ne može da se da izveštaj. A izveštaj bi trebao da bude objavljen u javnosti, kakve kontakte imao čovek koji je prešao u drugu zajednicu, šta mu je dato kao zadatak i ko su lica koje su to dali. Eto, to je suština tog problema, što jednostavno ne može apsolutno sve da se izvrši kao što je nekada moglo. A nekako, evo ja sam razmišljam ovako kao laik u svemu tome, pa da li je moguće da neko nije možda razmišljao o tome, na primjer, koliko muslimana ima na Balkanu, da može da se desi potencijalni napad na neku izraelsku ambasadu zbog baš te situacije u Gazi? Da li se o tome možda i razmišljalo iz tih struktura bezbednosti? Pa sigurno se razmišljalo, ali je pažnja okrenuta bila ka drugačijim vernicima. Jer pazite, sećate vi kada je bio napad na američku ambasadu u Sarajevu? To je izvršio Melvud Jašarević, ja mislim, iz Novog Pazara. Kako to da je opet isto slučaj pripadnika islamske zajednice u Republici Srbiji? To je jednostavno obaveštajno zanimljivo. Morate da vidite kako to ambasade stalno napadaju oni koji su pripadnici islamske zajednice u Republici Srbiji. Ovaj Melvud je od rođenja bio tu, a ovaj je novovernik te zajednice. Ali vi ovde ne smete to da prečešljate, zato što bi odmah došlo pomanjkanja demokratije, mitinzi, ovo ono. U nekadašnja srećna vremena odredi se obaveštajna jedinica muslimanske veroispovesti koja ode i izvrši potpunu onako kontrolu te islamske zajednice, da ne bude da neko od pravoslavnih Srba to vrši. Evo, ja sam sad dao ideju kako to mora se uradi, ali vidite da jednostavno nismo u moći više kao država da češljamo verske zajednice. Pa ne znam, i skoro sam pročitao, vjerojatno i vi to znate, da je Albert Pike zapravo govorio o tome da Treći svetski rat će biti rat između hrišćana i muslimana. Da li mislite da to ima neke istine u tome? Pa tom planu jako smeta Vladimir Putin. Dakle, on je osoba koji taj plan minira svojim delovanjem, ali ne zbog toga što on sad smatra da on hoće da poništi plan jedne masončine Alberta Pajka i to. Ne, ideja mu je potpuno drugačija. Ono što on radi je njemu potrebno za Rusku federaciju. Dakle, postoje pokrajine, zone u Ruskoj federaciji koje su
naseljene muslimanskim stanovništvom. On jednostavno s njima hoće da ima najbolje moguće odnose. Drugo, Vladimir Putin kaže, pa kad ja budem prezidentom, budete papa i mama, ne bude roditelj nomer 1, nomer 2. Dakle, on je za njih heroj, jer on njihove najosnovnije fundamentalne vrednosti podržava, bez obzira što je pravoslavac. I oni su tu jednostavno okrenuti njemu. Ako se budu pitali Rusi i Arapi, nikad neće doći do rata između muslimana i hrišćana. Ali šta će ovi na zapadu da urade, da ostvare taj plan, to je drugo pitanje. Tako da, tu vam je sad trenutno u svetu trvenje oko toga da li će taj plan uspeti da se izdejstvuje ili će pobediti ova ideja istočna o kojoj sam vam rekao, gde je došlo do zbližavanja hrišćana i muslimana po pitanju porodice. Jer njima kad bi njihovi sveštenici objašnjavali da je porodica mala crkva, jel tako mi to kažemo u pravoslavlju, i u svim konfesijama je porodica mala crkva, a onaj ko to pokušava da razbije, to ti je pravi neprijatelj, a ne Putin i pravoslavci. Ako se bude na tome insistiralo mudro, onda neće doći do rata hrišćana i muslimana. A šta mislite, da li situacija na Bliskom istoku može da se reflektuje i na Evropu? Pa može, naravno, kako da ne. Može da se reflektuje. Vidite da je sve usmereno ka tome da se nekako Evropa uključuje u sva dejstva. Isto vam je i u Ukrajini. Orban je sad išao u jednu veliku misiju da bi pokušao da prikaže i Putinu i Zelenskom da on kao sad predsjedavajući Evropske unije želi da se rat prekine. Da Evropa nije za rat s Rusima kao što ih anglosaksonci guraju, nego da je Evropa za mir među braćom, Ukrajincima i Rusima. I bez obzira što nije konkretni sporazum završena njegova misija, to je pokazatelj da imate različitih shvatanja i u NATO savezu i u Europskoj uniji. Dakle, prva Mađarska i Slovačka ne pada im na pamet da rasuju s Rusima niti da šalju svoju vojsku tamo. A njihov predstavnik je otišao da napravi mir između zavađenom braćom. Dakle, to vam je dokaz da jedan deo Evrope, nažalost samo istočni deo Evrope, nažalost, trebalo bi da cela Evropa tako postupa, je za mir među braćom, da se već jednom taj sukob završi, a ne da se insistira na ratu između Evropske unije i Ruske federacije, kao što sada anglosaksonci pokušavaju da izdejstvuju. Isto vam je i za Bliski istok. Dakle, potpuno isto vam je to. Da jednostavno moraju da se nađu ljudi koji će ovakvu misiju da izvrše kao Orban i da se taj sukob prekine. Pa da, zato i nije slučajno što baš NATO pakt gura, da kažemo, i jača tu Poljsku protiv Rusije. Pa da, to je taj projekat Slavjani ubivaju Slavjane, on je još iz vremena carske Rusije poznat, star, dakle, preko 100 godina. Tako da izbegavanje tog sukoba je u stvari rušenje tog projekta na kome se zasnivaju u osnovi tog anglosaksonskog sistema, jer oni iz tih načina znaju da izvuku zaradu za sebe, dobit za sebe, jednostavno prosperiraju na tim sukobima. To je način njihovog rada od vajkada. Jednostavno kao kolonijalna sila su po sistemu zavadi pa vlada, eto još iz rimskog doba, antičkog doba, poznata poslovica je njima bila vodilja. Ideja vodilja u svim tim kolonijalnim sukobima i ovo sada što rade je isključivo po tom sistemu, sasvim prosto i jednostavno. Kad ste pomenuli malo pre Putina, pa kako komentarišete diplomatiju Rusije? Pazite, Rusija je dobra i sa Izraelom i sa Iranom, je li tako? Sad, kako oni gledaju na sve to, pošto i dosta Rusa, je li tako, živi u Izraelu? Jeste, oni pokušavaju da objasne da je to sukob koji Zapad pospešuje, da tu ne treba dođe do sukoba, nego treba dođe do mirnog saživota. Da li će u tome uspeti, to zavisi kakav će biti pritisak sa Zapada. Ukoliko na Zapadu dođe do promena, Trump će preuzeti glavnu ulogu i on će sigurno te sukobe reći. Uostalom je sam rekao u predsjedničkoj kampanji, ovo konkretno za rat u Ukrajini, ako ja postanem predsjednik Sjedinjenih država, u roku od 24 sata staje rat u Ukrajini, pazite, gde nema neki uticaj. A u Izraelu znate koliki ima uticaj. Dakle, on je svugde tražio da se Jerusalim postavi kao glavni grad. Ako je to toliko bitno Jevrejima, znate šta, onda treba napraviti misiju u arapskom svetu. Dajte to i da se već jednom reši taj sukob. Ima tu 1001 varijanta koja može da se uradi, uglavnom treba da dođe do promena na Zapadu da bi se krenulo u tu realizaciju. Jer ovako je samo rat. Dok je Demokratska stranka u Americi, to je samo ratno dejstvo, ne može da se očekuje ništa drugo. Pa kad ste pomenuli Trumpa, kako komentarišete da je optužen sa sve 34 tačke optužnice? To je presedan bio u svetskoj politici. Pa jeste, oni gledaju da on ipak ne bude kandidat republikanaca. Jako mi je žao što Robert Kennedy nije napravio savez sa Trumpom, jer on bi bio odlična rezerva, ili on ili DeSantis.
jer vi morate da imate rezervnu varijantu, izgubit ćete izbore. Dakle, malo se diletantski ponašaju republikanci. Ja sam napravio ispred Pokreta sabornosti saradnju neku s republikancima još septembra, oktobra prošle godine i sad se spremam upravo ovo što sam vam rekao da im pošaljem tamo u Čikagu da je neki naš odbor, jer desi se da ipak oni kad pročitaju nešto od mene postupe tako pa bude bolje za njih same, vidjet ćemo sada koliko će imati sluha za to, ali suština je u tome da oni moraju da preuzmu vlast, dakle republikanci. Onda će sve da počne da se rešava, dakle ne može tu da se očekuje instant rešenje, ima puno problema, ali će da počne da se rešava, jer vidite da insistiraju na novim glasačima u Sjedinjenim državama, to su ovi Meksikanci i Latinoamerikanci koji su probili posle dolaska Bajdena onaj zid koji je Trump postavio prema Meksiku i sad žive neko vreme u Sjedinjenim državama i gledaju na brzinu da im daju državljanstvo da bi imali election right, da mogu da glasaju. To vam je sad najnovija ideja Demokratske stranke kako će oni uspeti do novembra da navuku potreban broj glasači, to je velika opasnost ili ogroman broj tih migranata. Da li je možda i cilj Vatikana da iznutra uništi Ameriku, pošto sam skoro došao do podataka recimo da preko 50% Amerikanaca su postali katolici? A nije njima cilj da unište, nego da zadominiraju Ameriku. Dakle, oni su bili prilično mirni kad su predsjednici bili neki koji su katolici, jer su pokušavali preko crkve da ih kontrolišu. Cilj Vatikana je da ima što više vernika i da drži pod kontrolom određene situacije i određene države. Međutim, oni su do sad radili zajedno sa tom protestantskom, anglosaksonskom obaveštajnom zajednicom. Sada ćemo da vidimo da li će ta saradnja da se nastavi ili će tu doći do nekih sukoba, jer nisu im ista shvatanja. Dakle, dosta tu ima podela sada. Vidjet ćemo kako će to da bude, ko će biti sledeći papa. Od toga sve zavisi, jer ovi koji su u katoličkom svetu, u Latinskoj Americi gde su najbrojniji, su konzervativni. Dakle, njima ne odgovaraju ove severnoameričke ideje, kao što je recimo u Kanadi, ne znam da li znate, parlament Kanade izglasao da je mesec jun, mesec LGBT populacije. I onda svi moraju LGBT obavežiti po firmama, po... Zakon doneli ljudi. To u konzervativnim katoličkim sredinama nikad neće proći. I tu će vam doći do sukoba. Dakle, ta nova realnost koja se nameće ne odgovara konzervativnim katoličkim sredinama. Italija vam je dosta konzervativna, kao Španija, njihove kolonije ovamo. Vidjet ćemo šta će tu da se desi kada je Vatikan u pitanju, jer njima bi najpametnije bilo da se drže tih tradicionalnih vrednosti, hrišćanskih. Jer ovako će da im se kruni članstvo. Baš me zanima i vaše mišljenje oko oslobađajuće presude Juliana Assangea. Pa dobro, znate šta, vidi se da je čovek radio za dobrobit čovečanstva. To je neki akt ovako te obaveštajne zajednice da, pošto je sve sad ispričano, nemaju razloga više da ga drže u pritvoru, ide neko regularno suđenje za neko što je imao seksualne odnose s nekom devojkom, da li je silovo, da li nije silovo, to vam je budalaština. Kao ono Bill Clinton s onom Monikom Lewinsky, da li je ona htela, da li nije htela, ili on nije hteo pa ga ona napala. To su budalaštine neke koje će sad da se dešavaju kroz to njegovo suđenje, ali suština je da su iscrpljene sve informacije i da pogotovo na istoku se barata sa još mnogo gorim podacima o anglosaksonskoj obaveštajnoj zajednici, tako da je on nezanimljiv, a ovamo se prikazuje svetu kako eto ipak je to jedan pravosudni sistem od digniteta, pa ako nema relevantnih dokaza, ipak oni i oslobode čoveka, kako to li su ga ubiju ko pseto, nego jednostavno je došlo do toga da je vreme pregazilo tu situaciju u kojoj on bio upleten i on je pušten da bi se odao prividan utisak kako je njihov pravosudni sistem na zapadu nešto idealno i neprikosnoveno i da jednostavno je doveo do oslobađanja čoveka po njihovim normativima koji je bio. Sad ćemo da imamo da ćemo plate odštetu za to, taj silni boravak od porodice kućom. Samo treba da ima dobre advokate, jer pazite, među anglosaksoncima imate jako puno divnih ljudi, porodičnih, koji su tradicionalne hrišćanske vrednosti propagiraju. Eto, ja sam spomenuo neke, Roberta Kennedy, ove koji su u to sve jako veliki otpor u tim anglosaksonskim državama, jer one svoje rukovodstvo smatraju za negativno, koji će njih pre svega da upropasti, a onda i celo čovečanstvo. Tako da, među njima se pojavljuju ličnosti kao Mel Gibson i drugi koji otkrivaju istinu o tim zakulisnim elitama. I samo se njih treba držati. Ja očekujem da će oni svi da
skoče u pomoć Žulijanu i da će taj ishod na kraju da razotkrije sve što se tu dešavalo. A što vam je najzanimljivije od tih depeša Wikileaksa što je Assange objavljivao? Pa sve su mi zanimljive, da vam kažem iskreno. Sećate se, što se nas tiče, jako je zanimljiva depeša koja se odnosila na vladu Vojislava Koštunice, ne znam da li znate za to. Depeša, jedna od njih je bila koja se odnosila za Republiku Srbiju i tadašnju vladu Vojislava Koštunice, kako je došlo do onog prevrata 2008. godine. Dakle, u te dve anglosaksonske ambasade u Beogradu je odlučeno da će se ipak 2008. istisnuti radikali, jer je Koštunica napravio savez bio sa radikalima i Toma Nikolić je trebao da postane predsednik Narodne skupštine, ili čak već i glasan bio, a da Koštunica bude predsednik vlade. I da bude vlada radikala i Demokratske stranke Srbije, dakle DSS-a, koju podržava SPS. Dakle, taj je bio dogovor. Međutim, munjevitim manevrom anglosaksonske dve ambasade, dakle američke i engleske, ponovo je vraćena Tadićeva Demokratska stranka u igru. Koštunica je pokušao da objašnjava da je to idealan demokratski sistem, jer predsednik je Tadić ispred Demokratske stranke, je li tako? Predsednik Skupštine Toma Nikolić ispred radikala, a premijer ispred DSS-a Vojislav Koštunica. Međutim, Tadić, ako se poštuje Ustav Srbije, potpuno razvlašćeno lice. On je samo maneken koji treba da šeta kao predsednik Srbije i da izvršava ideje parlamenta i vlade. To je Koštunica idealno smislio bio ovako. Visporan je on za te stvari bio. Međutim, munjevitim manevrom američke i engleske ambasade dolaze do toga, Šutanovac, Tadić, svi su išli tamo u američku ambasadu na te pregovore, da jednostavno ne sme s radikalima da se napravi nikakav savez, nego da mora da bude savez DSS-a i Demokratske stranke. Da mora tako da se napravi ta vlada. Razlog za to je bilo što Vojislav Koštunica kroz rad kao predsednik vlade Republike Srbije sprovodi onemogućavanje izglasavanja nezavisnosti Kosova i Metohije i druge neke stvari koje potpuno razvlašćuju anglosaksonsku obaveštajnu zajednicu u Republici Srbiji. To je bila ta tajna depeša. I onda vam dolazi do saveza SPS-a i Demokratske stranke i to sve propada. To je bila jedna depeša ovako ključna za našu zemlju, koja recimo mene najviše zanima. Eto, ja sam bio tad 15-16 godina mlađi, ali na neki način sam bio u okviru zdravstvenog sektora uključen u politiku i znam do najsitnijih tančina kako se to sve desi. Ovo što vam ja sada pričam, meni je ispričao bivši ministar policije Dragan Jočić. Mnogo vam hvala na ovim informacijama, a na svetskom nivou oko tih depeša šta vam je tu bilo najzanimljivije i najonako krucijalnije? Pa to su njihovi tip anglosaksonski problemi, šta je sve otkriveno za Hillary Clinton, oni njeni e-mailovi, ono. Dakle, najbitnije za čovečanstvo je da je razotkriveno da je vlast Demokratske stranke u Sjedinim Američkim Državama jedna štetna vlast i za Sjedinjene Države i za celo čovečanstvo. To je najbitniji deo tih depeša. Gde jednostavno, verujte mi, iole država od integriteta bi zabranila rad takvoj partiji. Verujte mi. Toliko zla su naneli pre svega Amerikancima i svom narodu da je to nešto neverovatno. Dakle, oni su sami svoje kandidate koji su bili po nekim normativima tog uskog rukovodstva Biden, Clintonovi loši, skidali su ih. Sećate se šta je bilo s Rodom Blagojevićem? Optužno za trgovinu uticajem. Svi oni trguju uticajem. Dakle, jedan je skandal. Robert Kennedy je napustio sam stranku svojih predaka, njegova porodica je osnivač te stranke, jer nije mogao više da izdrži taj idiotizam u toj partiji. Dakle, to su depeše koje jednostavno otkrivaju, dakle, potiče ne baš svo zlo ovog sveta, ali jedan bitan deo koji je i čak i za nas bitan. Da li može da se to desi, na primer, te afere i recimo DeSantisu ili tako nekom jakom republikancu? Mislim, da li je to njihova želja? A svaki dan ih buše, verujte mi, DeSantis i Trump žive kao u koncentracionom logoru. Ne sme da pljune na ulici tamo ili da istrese slinu negde, jer će da ga snime i da prikažu kroz CNN i BBC. Dakle, to vam je nikakav život, zato se ljudi ne usuđuju na to. To je pratnja 0 do 24. Da, sve te koji mogu da ih ugroze u političkom smislu, one jure, snimaju po ceo dan, prave im afere, unutar porodica prave destrukciju. Šta je sve Melania Trump dobila, kakve snimke o mužu, znači ona je žena da procetim da li fotomontaže ili nije, neki su bili istiniti očigledno, ali neki i nisu. Dakle, to je užasna jedna situacija u kojoj se nalaze ti ljudi koji žele da dohakaju toj
demokratskoj stranci i celom tom obaveštenom sistemu anglosaksonske zajednice. Vidite, nikako se ljudi ne sećaju kako je išao kontinuitet tog njihovog zauzimanja Sjedinjenih država. Ovako, Ronald Reagan je bio jedan predsjednik od integriteta, zato je bio atentat na njega. On je tek kad je upucan malo splasao. Stariji Bush se smatrao za jednog od najuticajnijih predsjednika Amerike, bio je isto republikanac. On je sa generalom Ortegom bio kućni prijatelj. Dakle, zajedno su tamo pravili akcije švercov, ono ko zna šta su sve radili, jer oni, Amerikanci uvek van Amerike se razulare, u Americi baš i ne smeju toliko se razulare, jer im je jaka poreska inspekcija pa mogu da odu u zatvor, a kad izađu van države onda se razulare, tamo rade svašta, pogotovo po centralnoj Latinskoj Americi. I Ortega je starijem Bushu služio za to, dakle, prijatelj od poverenja, nema, to mu je glavni čovjek bio za Latinsku Ameriku. Kad je MI6 odlučio da Ortega mora da padne, znači da se maltene strelja na radnom mestu, sve što je uspeo stariji Bush je da svog intimnog prijatelja, velikog poslovnog partnera, spase sigurne smrti i prebaci go jednu banju u Teksasu gde je tamo maltene u kućnom pritvoru. Eto, to vam je odnos ko se tu pita, ko je tu glavni baja u tom obaveštenom svetu. Mislim da sam dao primjer da je svakom koji je ole pismen od gledalaca shvata kakve su relacije. A da vas pitam za borbu Edwarda Snowdena, kako njega komentarišete? Pa dobro, on je sigurno bio osuđen na likvidaciju i zbog toga ga je prihvatio Putin. Dakle, jako puno je doprineo, pogotovo FSB-u sa tim podacima, jer po njegovom slučaju se vidi gde vi jedino možete se obratiti. Vi jedino Rusima možete se obratiti. Oni mogu gde god hoće se obrati u svetu. Bio je obaveštajac tog ranga da ima kontakte po celom svetu. Mogu je ode u Indiju, mogu je u Brazil, gde god hoće. Njegova procena je bilo da je jedino FSB ta služba koja može da odoli pritiscima anglosaksonske obaveštene zajednice i da ga neće prodati. Prodaju i oni ponekad ljude za neki viši cilj, ali on je toliko bitne podatke donao Putinu da jednostavno su mu dali život, stan, hranu, posao, sve je dobio u Ruskoj federaciji i zaštićen je tamo od likvidacije. Da vas pitam oko ovog digitalnog novčanika od 2025. Naime, pročitao sam podatak da preko 90% centralnih banaka imaju ideju da pređu na tu digitalnu valutu. Pa šta mislite, da li je to sve ide u tom pravcu? Pa ide sve u tom pravcu. Evo vi u našim bankama po Beogradu, ja sam imao primer. Dakle, vrlo malo transakcija, broj službenika se smanjio, sve gledaju da radite digitalno i bez ikakvog ulaska u banku, da se radi preko... A pazite, kako da se borite protiv toga kad mi nemamo više naše banke? Da nije Dinkić upropastio naše banke, mi bi imali način kako da se borimo. Imate Beobanku koja ne može se ugasi uopšte. Zato su prilivi tako da banka ne može da se ugasi. Zamislite vi kakav to mora da si jedan ovako izdajnik svog naroda da takvu banku ugasiš. Pa komercijalnu banku, pa JIK banku. Si treba da prevedeš da ne bude jugoslovenska nego srpska ili već kako se dogovoriš sa članicama bivšim Jugoslavije. Vjerojatno bi oni rekli u Zagrebu, Ljubljani, baš šta nas briga za JIK banku da to bude naš. Dakle, ti kad si bankarski sektor predao Zapadu, gotovo ti je to. To ti je neminovnost. Vidite da Milošević nije teo bankarski sektor da preda Zapadu, kakav god da je bio. Imali smo naše banke. Vidite da Rusi pokušavaju sa Kinezima da naprave jedan novi valutni sistem. Oni već imaju svoje kartice koje nisu master i viza. Tako da to je plan Zapada. I on će biti sproveden u zapadnim zemljama i njihovim kolonijama. Ko se iz toga otrgne može da računa bar na ovo kao što je sad kod nas. Inače će ići sve gore i gore. A šta mislite šta će biti sa nama u tom nekom digitalnom smislu? A nadam se da će na ovome sad da se zaustavi. Ali ide se ka tome da se sve pogoršava, da nema više keša, da nema ničega. Dakle, to sad zavisi od toga kako će naše rukovodstvo da se ponaša prema evrointegracijama. Jer u okviru evrointegracija to za sada nemate u onim sporazumima, ali neki od onih predpristupnih pregovora može da bude protkan i recimo finansijskim sektorom i da vam kažu iz Europske unije, pa to se podrazumeva, to vam je usklađivanje finansijskih normi, ne mora to da piše eksplicitno da vi morate plaćati sve račune preko mobilnog telefona, nego se podrazumeva da je to taj napredak. Vi morate tako da biste bili članice Europske unije. Eto, što se nas konkretno tiče, to zavisi od predpristupnih pregovora za Europsku uniju, da li ćemo mi to da implementiramo ili ne. Da vas pitam, koje su pa vama prednosti digitalizacije, ako ih uopšte ima? Ima i prednosti, ima, kako da ne. Možete od kuća platiti račune, sad sam to pomenuo, ima niz prednosti, ali mora da ostane na tome da se jedan sistem zarad drugog sistema ne gasi.
nego dajte vi napredak, nema problema, ko hoće to da koristi, može da koristi, to vam je demokratija, ali ko neće da koristi, pustite ga, dođe na šalter, plati račun, šta vam je to problem? A stvari u stvari apsolutne kontrole, samo na dugme vam prekinu sva primanja. To je taj problem protiv koga će se Pokret Srpske sabornosti i ja s njim na čelu boriti. Dakle, apsolutno napredak, kako da ne, ali to dajte onim ljudima koji to mogu da rade. Ne može to od nekog penzionera iz Surdulice da očekujete da to radi. On čovjek hoće dođe na šalter, podigne penziju i plati račune u kešu. Zašto mu pomoći? To je pomanjkanje demokratije, morate da obezbedite jedno i drugo, pa ko voli nek izvoli. A da li smatrate možda da uvođenjem digitalizacije dolazi do kompletnog uništavanja slobode govora? Pa ne znam sad za slobodu govora, vi možete da pišete i pričate šta hoćete, znate, jedino je ovako malo nezgodno što ste pod apsolutnom kontrolom. Znate, imate sad recimo, karakterišete nekog političara na Facebooku da ne bude psovka, nego recimo napišete reči o jednoj lopovčini koja je pokrala toliko i toliko stotina hiljada evra i to, neće vas Facebook blokirati zbog toga, ali ako ga psujete, onda će vas blokirati. Tako da ljudi koji se bore moraju da budu oprezni kako koriste tu digitalizaciju. Jednostavno, naš narod još uvek nije obučen za to. Ja sam recimo imao na svom Facebook profilu operacije, gde se vidi intraoperativni tok teških onkohiruških zahvata na glavi i vratu. Sve su mi to pogasili, jer je to kao stresno za ljude koji to gleda. Pa to ne gleda, koga ne zanima hirurgija. I sad mogu samo prikažem pacijenta pre i posle, znači pacijent s tumorom i posle kad ga nema, operativni tok ne mogu da prikažem. Ali ja sam pristao na to, u redu je, nema problema. Znači shvatam da nekoga to frustrira, naravno glupo je, ali eto, kažem vam o čemu se radi na mom ličnom primeru, kako je došlo do pomeranja tih nekih vrednosti za objave po internetu. Pa da, zašto vas to pitam? Na primjer, ako dođe digitalizacija, pa na primjer neko priča javno neke stvari protiv sistema, oni odmah mogu da kažu, evo, znate šta, ovaj čovjek se bori protiv našeg sistema, ajmo mi sada njemu da jednim potezom ukinemo, da kažemo, novac i primanja. To može da se desi u buduće, sad to nije tako. Sada moraš da koristiš birane reči, dakle to sam vam objasnio. Znači treba se boriti da ostane ovakva situacija, da ti možeš da iznešeš podatke o nekom političaru koji je lopov i hoštapler. Dakle, apsolutno, dokaze, dokumenta, sve to možeš da izneseš. Sada je trenutno ta situacija. Ako u budućnosti bude išlo kao ovome što ste vi rekli, mi ćemo se otvoreno boriti protiv toga. Sad trenutno nemam ništa protiv toga da se koristi prigodan rečnik i objave informacije o nekome ko je lopov i hoštapler. Malo pre ste pričali kako ste imali kontakte sa republikancima tamo u Americi, pa šta ste konkretno sa njima pričali, kakve su njihove ideje, kakve su vaše ideje i šta su oni prihvatili od vas, na primjer? Pa moja ideja, jedna im se nije svidela, zato je kontakt malo olabavio, dakle u septembru, oktobru prošle godine kada su počela suđenja Trumpu, moj predlog je bio da je insistiranje na Trumpu vetar u leđa demokratskoj stranci, jer tu može da dođe do velikih problema i da je bolje da predsjednički kandidat bude DeSantis. A za Trumpa će se uvek naći neka uloga. Nije lepo prihvaćeno. Očigledno u Trumpovom kabinetu. A ja sam to zbog njih rekao. Znači sad oni idu, srljaju dalje. Ne mogu da im, znači vidjet ćemo kako će da se desi. Očigledno ovi na Floridi da su jako lepo prihvatili taj moj predlog, ali kasnije sam u nekim emisijama, ne znam da li ste to videli ili ne, rekao da je jako lepo da su njih dvojica dogovorile. Nek bude onako kako su se oni dogovorili. Ali u prvi mah taj moj predlog vidim da se nije svidao. Ali vidjet ćete, oni su jako pragmatični, u budućnosti će to biti sasvim otvorena saradnja sa Pokretom sabornosti. A te njihove ideje, šta vam se konkretno sviđa? Pa izmena celog sistema u Sjedinjenim državama jer je ovaj nakaradan. Vidite? Zašto je Trump pravio zid prema Meksiku? Da spreči ulaz kriminalaca iz Latinske Amerike. Sad trenutno je najveća stopa kriminala u Sjedinjenim Američkim državama od kad su osnovani. Dakle, Demokratska stranka lovi u mutnom, a republikanci su za normalan porodičan život. To je velika razlika. Tako da političari koji govore o tome kako tu nema neke bitne geopolitičke, pa samim tim što vam je rukovodstvo satkano od normalnih ljudi, a ne od izopačenih dementnih pedofila, vama je bolje da sarađujete s takvima nego s ovim. Pa da, evo, malo po malo u Americi isplivavaju te neke afere sa tim poznatim ličnostima i ostalo, šta se dešava tamo, da. Tako je, trenutno rukovodstvo Sjedinjenih država je tako, to mora da se menja zbog njih pre svega, ali jako loše nastupaju svi političari da dođe Trump da nama bude bolje. Čekaj bre, moraš da objasniš ljudima u Americi da je bolje za njih.
Da dođe Trump da vama bude bolje, mi hoćemo vama da bude bolje. Onda ti je to pristup koji oni prihvate, jer oni su jako osetljivi na mnoge stvari koje je uradio Biden, znate. 120 milijardi dolara je otišlo iz džepova građana Amerike. Ej bre, oni su osetljivi za dolar hoćete ubije. Kakav rat u Ukrajini, šta njih to interesuje? Dakle, to su stvari na kojima treba da se insistira, a ne budalaštine kojima se bave naši političari. Da, baš ste to lepo rekli i baš sam primetio u Americi, u njihovoj štampi i sve to, i običan narod kako priča, da, stvarno baš govore zašto mi finansiramo rat u Ukrajini, a naš narod vamo grca u dugovima i ostalima velikih problema. To vam je recept i za Kanadu i za Ameriku. Dakle, ova rukovodstva trenutno, Trudeau i Biden, su finansijski unazadili građana Amerike i Kanade, jer učestvuju u jednom sumanutom sukobu, a ja osnovano sumnjam da je u pravu jedan pukovnik američke vojske u penziji, ne mogu setiti kako se zove, koji je rekao od 120 milijardi dolara, ni 60 nije došlo na teren, ja to vidim po oruđu i oružju koje je tamo poslato. Dakle, zavrnuli preko Kajmanskih ostrava. Tako da to mora da se obelodani, to je najjače oružje koje republikanci mogu da koriste u kampanji i sad ste me podsjetili da im i to napišem. Mislim da je Douglas McGregor u pitanju, mislim da se tako zove. Jeste, bravo. On je to. Pa valjda će ga ubace za nekog poslanika republikanci, kad je već to rekao, onda im ne trebaju nikakvi dopisi od mene. Pa mislim da je to za njih sitnica, je li tako? Pa da. Gospodine Račiću, mnogo vam hvala na ovom intervju, evo prošlo je sat vremena jako brzo, hvala vam na ovom vrlo dinamičnom i zanimljivom intervju. Molim i drugi put, prijatno, doviđenja.